Dobar dan, dragi moji drugari, i dobro mi došli na moj kanal Domaće i ukusno. Evo, nastavljamo seriju zanimljivih i ukusnih jela i recepata, tako da danas, na vaš zahtev, drage moje dame, pravimo hleb bez pšeničnog i bilo kakvog brašna, takozvani hrono ili keto hleb, jer je sa niskim sadržajem šećera, a visokim sadržajem proteina. Zbog takvih karakteristika vrlo je zgodan da se jede za doručak, jer nam daje dosta energije, a zbog malo ugljenih hidrata, to jest šećera, dosta dugo nam daje osjećaj sitosti. Ovaj hleb je dobar, na primjer, i za držanje dijete, ili recimo hoćete da odmorite malo od mesa, pa da ne bi onda recimo bili često gladni, ovaj hleb uz salatu obezbeđuje vam dovoljno proteina. Onda morate voditi računa jer je dosta kaloričan, ali 2 do 3 kriške ovog hleba, ako pravite u ovakvom kalupu kao i ja, otprilike ovde ima oko 24 kriškice, znači 2 do 3 kriške ovog hleba je sasvim u redu uz obrok. Jedna kriška hleba ima oko 130 kalorija, tako sam izračunao, i oko 2 kašike masti, ali to su dobre i korisne za organizam masnoće. Za pravljenje ovog našeg današnjeg hleba treba nam da što sitnije sastojke sameljemo. Ja ću za to koristiti ovaj aparat za mlevenje kafe ili semenja, već originalno je tako nekako. Ukoliko nemate takav mlin, koristite neki blender koji ima veliki broj obrtaja ili multipraktik i tako. Uglavnom, treba vam da dobijete što finiju i što sitnije samlevene ove sastojke, da praktično napravimo od njih brašno. A od sastojaka treba nam po tačno 100 grama. Znači, brašno dobijeno od mlevenih oraha, može i badem, onda samlevene sirove golice, onda mleveni sirovi suncokret, znači svi su sastojci sirovi, ništa nije prethodno pečeno, i lan, mlevenog lana. Sad, za lan mogu da vam kažem da postoji i onaj lan koji već možete da kupite samleven. Ja vam to ne bih preporučio, ne kupujte taj već samleven, jer on je već oksidovao i izgubio je u suštini skoro sve, a koristimo ga zbog visokog sadržaja masnih omega-3 kiselina. I on je uvek dobra zamena za skupo riblje ulje, a daje isti efekat. I zapamtite da se lan konzumira samo samleven, jer cela semenka ovako ima dosta tvrdu opnu i kroz naše telo i kroz organizam samo protrči i nema nikakvog efekta. I 4 belanceta koje ćemo penasto umutiti i dodati u smesu ovog brašna. To su sastojci. A za dodatke treba nam kašičica, ne vidi se dobro jer je bela činija, sode bikarbone, i naravno kašičica soli. A ovo su dodaci za ukrašavanje ili za ukus, malo kima i malo susama. Evo, dragi moji, sad idemo na pripremu. Prvo ću da sameljem sve ove sastojke, a posle ću belance da mutim i to ću da prikažem. Prvo ću početi sa mlevenjem golice. Sledeći je na redu suncokret za mlevenje.
Sad su orasi na redu. I na kraju lan, jer sam smislio da je on najsulji od svih ovih namirnica, sastojaka, pa će možda i višak masnoće sa mlina da pokupi. Sada pripremite mikser, zato što 4 belanca moramo da umutimo, da dobijemo sneg, onako da budu vazdušasti i lepo umućeni penasto. A tu ćemo da dodamo i kašičicu soli. Evo, odlično izgleda ovaj šne. I sad, ovaj sadržaj morate jako dobro, ali stvarno jako dobro i pažljivo da sve promešate i da ova mešavina bude vazdušasta i da bude onako fino, a ne lepljiva. I sad u ovaj sadržaj dodate kašičicu sode bikarbone. I to isto sada dobro umešate u sve ovo. Sad nastavljamo i dodajemo vodu. Postepeno ne očekujte da će ovo sada da bude testo, bit će kao kaša. Sad su na redu došla i belanca koja treba postepeno dodavati i dobro mešati u sve ovo. U početku će biti malo penasto, ali će posle da se spusti i da splasne, kao što je i bilo na početku. Sada već možete da upalite rernu i da je grejete na 160 stepeni, jer će otprilike trebati sat vremena, sat i 20 minuta da se ovaj naš hleb ispeče. Evo kakav je smesa na kraju kad smo je dobro izmešali. Otprilike kao neki patišpanj, smesa za neki patišpanj za tortu recimo. Sada ovaj plehčić. Ne bi bilo loše da nabavite ovakav neki, da bi vam hleb rastao i da bi imao fin oblik. Ako ga samo ovo prolijete u pleh, ne znam kako, nisam siguran kako će vam ispasti i kako će se ispeći, jer će biti tanji i koliko će da naraste. Tako da ako možete, nabavite, kod Kineza verovatno imaju neke ovakve plehčiće. Ovo je pleh od 20 cm dužine i vrlo je zgodan. Ja sam ovaj u Ikeji nabavio, bio je prilično prihvatljiva cena i služi odlično, stvarno. Sad u njega, naravno, ovako lepo obložite papirom za pečenje, tako. I sad ovaj sadržaj lepo i štinije prespete. Evo ovako bi trebalo da izgleda kada ga lepo rasporedite i lepo ga razlijete u posudu. Da znate, namočit ćete se jer je lepljiv. To i sada vidite. Čak i za ovu silikonsku špatulicu se lepi. Ali budite strpljivi, vredi se malo potruditi i dobit ćete ovako jednu lepu smesu. Sad, ako želite još da ga poboljšate i ukus i izgled, onda ovako kašičicom ili kašikom pa pospete šta biste voljeli da bude preko. Ja ću staviti susam i malo kima, ali moram da vam isto to napomenem da
Ovako, to će kad se bude peklo da se osuši i da vam spadne. Morate malo ovako da ga ovde pritisnete i praktično u smesu, u testo ubacite da ne bi spadalo, nego da lepo se utisne u ovo i da se zadrži. To i malo ovako kima preko i to će biti to. Isto ovako malo da ga pritisnem. Redno mi se lepo zagrejala i sad to ide na sat vremena u rernu i vidjet ćemo za sat vremena šta smo uradili. Evo, dragi moji, hleb se ispekao. Danas mu je trebalo malo duže, pekao se sat i 10 minuta i on je još vruć. Trebalo bi ga u potpunosti ostaviti da se ohladi, pa onda tek seći, ali evo ja ću da vam pokažem sada. Evo ovako. Da vidite dok je vruć, da vidite kako izgleda. Evo, on je narastao malo u odnosu na ono kakav je bio kad smo stavili u pleh. Vrlo je fin. Miriše. Evo, ja ću ostaviti u potpunosti da se ohladi hleb i onda ću da ga nasečem na kriškice. Ono što sam pričao na početku, otprilike bi trebalo dobijete oko 23, 4 do 5 kriškica, tankih oko centimetar, tako. I onda ćete ga čuvati u jednoj ovakoj ili sličnoj kutiji, tako nasečeno u kriškicama, i lepo da poklopite i čuvate onda u frižideru. Tako u kutiji može da vam traje i do 7 dana, ne može da se pokvari, ne može da se obuđa, jer nema kvasca, nema ničeg lošeg i to. Probajte obavezno da napravite ovakav jedan hleb, mislim da ćete se oduševiti. Odličan je, rekao sam vam, za doručak, da namažete neku pašteticu ili povrćnu ili neku od mesa, od džigerice. Ako budete hteli nešto od toga da snimimo i da pokažemo, vrlo rado. I to je bilo to za ovaj video. Do sledećeg videa, obećavam, pratite, bit će još dosta dobrih videa. Sve najbolje vam želim i ćao!